Pa decembarski broj časopisa Gradina koji izlazi u Nišu za 1974. godinu, a pojavio se negde, mislim, početkom februara 1975. godine, zabranjen je bio zbog moje priče Ujakova za ostavština. Nesporazum je bio što sam ja u toj priči, a bio sam student, imao svega 22-23 godine, bavio se jednom temom koja u to vreme bila veoma osetljiva, da ne kažem zabranjena. Uzeo sam za glavnog junaka jednog emigranta, četnika, koji je iz mojih krajeva otišao i nakon 20 godina, pošto nije napravio nikakve zločine, ništa, vratio se da poseti svoj kraj i šta je on to video u svome kraju nakon 20 godina kad je iz njega otišao. To je javnom tužiocu zasmetalo i sa onako strašnim kvalifikacijama u ono vreme ta časopis Gradina je zabranjen, znate već kako je to išlo, vređa Bratstvo, Jedinstvo, Savez komunista, širi mržnju, ovo ono, veliko srpsko četništvo, ja znam, sve to je u jednu, dve rečenice stalo. E, pošto sam ja doznao kad će biti rasprava o tome da li će časopis biti i trajno zabranjen, a to sam čuo od tadašnjeg glavnog urednika, ja sam se s njim dogovorio da ja dođem u Niš i da ja odem na sud i da ja probam na sudu reći šta sam ja to pričom hteo da kaže, šta je pisac on hteo da kaže. Moram vam reći, kad sam se ja pojavio u tom sudu onako skromno, da ne kažem, siromaški, obučen, mlad, student, tamo to sve, prvi put sam se našao u sudu, da su oni svi bili iznenađeni. Tu je bilo i novinara, bilo je raznog sveta i tako dalje. Tako da je to, svi su bili jednostavno potpuno zgranuti da se neko usudio da sa takvim kvalifikacijama njegovo delo, priča, okarakterisana, da se on usudi još doći u Niš i da traži da nešto i on još kaže. Ja moram priznati da sam bio neviđeno naivan i glup, kako može čovek u takvim godinama biti, i meni nije data prilika da išta kaže, rečeno je da se to mene ne tiče. U stvari je izdavač, čovek koji je zastupao izdavača, rekao da se on slaže s odlukom suda i da on nema nikakve primedbe i on je jednostavno hteo da ostane na tom mestu i da stvar nije ga zanimalo ništa drugo. Odluka je glasila da se istrgne taj deo iz časopisa i da se ta priča zapali, a da se umesto te priče nađe od nekog drugog pisca priča i da se tako popuni časopis. Ja sam uspeo do jednog primjerka doći, ja taj dan danas, naravno, kao neki raritet čuvam taj časopis. To je moje neko najranije iskustvo sa tim kako pisac i da li može da utiče na nešto što je njegovo umetničko delo i koliko može da to štiti ili odbrani. Zavod za udžbenike i nastavna sredstva u udžbeniku čitanci za sedmi razred osnovne škole je 12. godina objavljivao odlomak jedne moje priče. Ja to, niti me ko zvao iz zavoda da potpišem neki ugovor, niti sam ja tražio neki novac. Smatrao sam da to tako, eto, niko me nije zvao, da oni to možda i ne plaćaju. A onda sam saznao da se to ipak, kao što oni ne dele džaba tu čitanku učenicima sedmog razreda, je red i da plate honorar, pa ma koliki on bio. I kad sam to pitanje postavio sadašnjem direktoru Radošu Ljušiću, on je rekao u redu, dođi da se dogovorimo. Naravno, ja sam rekao neku veoma onako možda neprimerenu cifru, on naravno nije mogao na to pristati, ali smo na kraju postigli neko kompromisno rešenje i neki dogovor, na što sam ja rekao, sad smo se dogovorili, ti ćeš to da platiš, sve je to u redu, ali ja znam da ćeš u sledećem izdanju da ćeš me izbaciti iz čitanka. On kaže, ne, o tome nema govora i tako dalje. Da bi me nakon 2-3 dana zvala urednica, zaboravio sam ime, da ponudi izuzetno smešnu sumu, da bi me time samo izazvala da ja odbijem. I naravno, ja nisam pristao i tako je, recimo, nakon prvi put kad sam, znači, kao autor zatražio svoja neka autorska
prava, već nema, više ne postavlja se pitanje kakva je koncepcija te čitanke, ko je autor tih izbora i toga izbora i tako dalje. Tako da jednostavno, čim sam znači probao što je nešto najnormalnije, nešto što se zove mala autorska prava, nešto što znači da postoji, mora postojati da sam eto na taj način kažnjen. Mislim da se tako dešava i drugim mojim kolegama, a pogotovo bi se moje kolege, iako se nalazim u zgradi televizije, sigurite kako mogli žaliti i na vašu kuću kad su te stvari u pitanju. I ja sam ovdje potpisivao tipske ugovore za neke adaptacije TV drame i moram priznati nekad sa više, nekad sa manje sreće jedva uspevao da ponešto izvučem.